Evo mene. Viš što mi je lipo, ukći, mašala, jesam naprosila. Ma da da vi meni živli 1000 godina, pa ovako prosi cijeli život. Eto, ja sam kafu. Ja ti odorim svog kafu. Ma što ću mi bolam da nos kiša pljušti? Alejkum selam za sanski post. Amin, ako Bog da. Hvala Sabina moje. Gdje mi lapi topi? Admira moja. Ja sam završila zube, nema Amra zubi. Nema. Kako zub nema u zubi, ja vidjela da krezavi najbolje prolazi. Malo da vidite, noga tamo. Noga? Batarac. Dobro mi se ne te i gačuje. Čekaj, nek se vidi, ali imaš trample, hajde. Sad ću ja presvući. Nemoj, to se pišava. Gdje me lapi topi? Ja sad jedem, kad sad pi kafu, normalno Saš, samo gledam u noge. Sad ću se ja presvući, skrenaj se. Kako vam nije hladno? Ja pokisla. Nije mi hladno, što će mi hladno? Eto, sve vidim da držim ljudi 500. Ej, narode, moj lijepi narode! Jel sad u redu? Nisi kocku donio. Ne, jel sad u redu? Oh yeah. Priča, zašla zoleti, ode crveni i kaže ne smije niko da vas dira. Ej! Ko nas nije Jeste, dirat? Sabina, najbolji narod, najbolja publika, najbolji prijatelji i kraj, Fajrun, i ovo će za cijeli život ostati tako. Tako je. Došli, otišli i prošli, uvijek ste tu uz nas. I kraj. Imate pravo da odijete svagdje, ali vam kaže hvala vam svima koji ste od početka. Mene grlo boli. Da se nije opere boli dobro. Vidite se mati. Jes malo nada obukla haljnu kratku. Što kraće to bolje legenda. Nek narod gleda. Što je Bog dao. Ko pozna da je njegovo, nek uzmi. A hajde, bahamdo. A jebo ga, mlada mene. Evina! Tako je, mandice moja lijepa. Pa draga je Mina, šta me više hande koji klina, šta hoće od mene? Pa Bogam ti kažu, ko pozna da je njegovo, nek nosi. Hvala Sanja lijepa. Pa derem se, pa derem se, ne čujete me. Ja. Što, Emina, ne znam ništa drugo sam ljuti. Fehime, to je neki najbolji posao, brate. Ni to ne umije svak. Ja. Gledaj Zine na one dobre, makarone dobre, jes. Ja najviše volim makarone. Gledaj, samo gledaj, oči su regionalno gledaš. Nebo se otvorilo koliko je svidla Emina, pa kažem ti ja odo napolje, ali me ako čuske po grom, kak je zovnem groma i grom će i grunit. Joj. Kupio ovu majicu. Vidite me. Evo, Helanke. Nemoj malo da zaguzivat se. Oš malo im da okrenem dupe. Malo ću da im okrenem dupe. Evo, kupio je, evo Helanke. Nemoj malo da zaguzivat se. Oš malo. Nemoj